Milana Šarac, Mimas i Nikola Krujić Kruja ove nedelje su poravili u izolaciji kao po trci. Zadrugari su noćas imali zadatak da nominu jednu od njih dvoje za izbacivanje i da iznesu svoje mišljenje o njima. Posljednji na redu da saopšti svoju nominaciju bio je Ivan Marinković. Rekao sam da mi ima tupavo izgleda i nisam promenio mišljenje. Ne verujem da on nekome može da učini nešto loše. Ogruji i nemam neko mišljenje. Ja ne bih znao ni šta da pričam sa Mimom, tako da ne znam što je Gruja bio sa ovom devojkom. Mima ima hladnoću večeras i nije imala fokus. Gruji je mnogo više značila izolacija da bi pokazao nešto. Nemam osjećaj da je Mima uradila bilo šta sa emocijom. Svako se malo potrudi, može da te ima, Gruju ću da pošaljem, rekao je Ivan. Mima ide u izolaciju, rekla je Ivana Šopić. Ovo je bilo očekivano, ljudi su bili baš blagi i neiskreni, pričali neke budalaštine, nismo inspirativni, a pričaju o našem odnosu po ćoškovima. Drago mi je da idem u izolaciju, jedino mi je žao što sam sebi dopustila da mi se neke osobe približe. Većini ljudi sam dala pristup, nadam se da ću to promeniti, rekla je Mimas. Ovo mi je trebalo da bih čuo mišljenje drugih. Nisam mislio da imaju takvo mišljenje o meni, na primjer Bebica i Teodora. Posle ovoga znaću kome mogu da verujem, a znam i s kim neću imati više komunikaciju. Vreme će pokazati da li ćemo se pomiriti, rekao je Gruja. Voditeljka Ivana Šopić je saopštila koga su nominovani odabrani, a koga publika odlučila da nominuje. Milena Šarac Mimas nominovana od strane ukućana, Nenada Macanovića Bebicu poslali su odabrani, a najmanje SMS glasova imaju Saša Mihajlović i Filip Najdanović.